Auto je boleština. Znači, evo ga, beo. Vidi ovaj auto kako izgleda. Pogledajte, pa ne možemo da se lažemo, ovo je najbolje auto ikada, razumeš? Nema lepši auto od ovog. Majko mila kako izgleda, bože. Na, džep. Mislim, SVJ da, ali Aventador logično, ali opet, SVJ to je milion buraziru, to je za... Ali, brate, gledaj ovo, ma nemoj da me sprdaš. I kaj ima lepše auto od ovog? Nema, sorry, poleti unutra. A ovo malo pričam, ne može se... Da, sad su moje auta, kupim pokvoreno, pa popravim i bacim veće motore. Pogledat ću, brate. Ali gledaj ovo, brate. Pogledajte ovo kako izgleda. Interijer. Ovako treba interijer da izgleda, a ne ono sirotinski. Glej, Lambo, onda ima ove detalje. Ovo! Kovani karbon, znači onaj forced karbon je, brate, ovo je neka plastikica mala koja skviči i klima. Kovani karbon, dugmići, brate, kao da si u jebenom avionu. Nema ekran, nebitno, znači potpuno te ne interesuje ekran u ovim kolima, jer vozio sam ovo kola, bolestan je. A znači ovo za rikverc. Pogledajte, ručku za rikverc, to je bio i gas isto u Rusu. Ovo digneš da bi upalio, kao da polećeš. Pogledajte detalje ovde, kovani karbon, ono sranje gde se držiš, brate, za vrata. Sve je u Alcantari, sve je u Alcantari presvučeno, full, gledajte ovo, sedišta, sve, kovani karbon, full. Full, ludilo, brate, znači, volan, gledajte koliko je načičkan i lep, ima migavac je na volanu, kao na Ferrariju. Gledajte ovaj kontrolnu tablu, brate, a nema me zajebaš, znači nema bolje interijer od ovog. Sorry, ali nema bolji. Džabe i S klase i ovo i ekran i ovo, ne postoji. Kad sednete u ovaj auto i kad vidite koliko je kompaktno napravljen i da je namereno nema tog ekrana koji ima recimo u Huracanu, evo, skapirate da je to, to je ono end game, to je final, to je vrhunac.